Slušaj me, svete, baš je lepo biti dete, poručuju mališani iz objekta Bambi u Golubincima predškolske ustanove Poletarac, koji su u toku dečije nedelje mnogo toga naučili, posebno kada su u pitanju njihova prava, ali i pesmice. Da li je to san ili java, da li sam ja nešto drugo, da li imam ista prava, kome moj život smeta, kome to smatra krivim, i ja sam ukras sveta, imam pravo da živim. Nije da se hvalim, pred okom mi sviće, iako sam mala, ja sam ljudsko biće. Srce, dušu imam, hrabrosti mišiće. Oni znaju da imaju pravo na radosno detinjstvo, na igru, na drugare koji upoznaju. Pa viš koliko sam imao drugara tamo, pa onda imam drugara. Šta vas je vaspitačica naučila? Naučila nas je da budemo dobri. Stavili lančiće danas. Kakve? Pod makarona. Farbali makarone. Aktivnosti u toku dečije nedelje su u Golubinačkom vrtiću bile vezane za druženje i rade sa roditeljima, koji se po rečima vaspitača uvek rado odazovu i pomognu. Sada su se konkretno angažovali oko uređenja dvorišta. Pravimo kao malo brdašce za decu na zimu da se spuštaju i donose nam roditelji životinje, pravimo, doneće nam akvarijum, imamo razne aktivnosti u smislu sa roditeljima. Uglavnom, po novim osnovama, roditelji su najviše uključeni i od njih nam treba najviše pomoći. Dečija nedelja se završava humanitarnom akcijom, bazarom za prikupljanje sredstava za lečenje Stefana Subotića, za koji su spremali razne ukrase. Vrtić u Golubincima pohađa ukupno 116 dece u 6 vaspitnih grupa, jaslenog uzrasta, mlađa, starija i srednja i 2 grupe predškolaca.